Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli na ovu epizodu. Ljudi, danas igramo Brawl Stars. Ako želite ljudi još Brawl Starsa, izgrmite tih 2000 lajkova, lupite daj subscribe, postanite dio najjače mafije. I ljudi, zapravo te brate na Instagramu, što da ne, novu slikicu izbacio kada je svi follow na Instagramu i to je to. Prije nego što počnemo video, zapratite Tina, znači Tinu, odite na kanal, subscribeajte mu se, fali mu još jako malo do 10.000, pa idemo svi tamo da mu mafija pomogne kaj je da dođe do tih 10.000, nemo ko će biti taj 10.000 subscriber. A da mnogo ne duljimo kao intro, nalet pa počni. Linex, prijatelju moj. O, jesi vala. Danas je challenge da moramo vinat sve gameove sa Legendary Brawlerom. Znači, ako ne vinamo sve u bountyu, ti si kriv. Šta ti je to vala? To je Marko KC. Moj se smijat. Dobro, znaš šta liči taj brawler, ne, Marko. Nemoj se smijat. Aj pišite dole hashtag i u komentar napišite na šta vam liči ovaj brawler. Ej, dobar je brawler, nemoj ga smijat. Udiraš mi ljudi, upgradali smo ga na level 3. Tak da ono, genijalno, za sad nam... Ujoj, što mi naprave. O šta, vidi ovoga, buraz, napravim. Joj, živete na 250. Skoro me ugled. Tam se ti smij međe da javim. Čekaj. Ne smijem sada tebi, ja sam... Jo, 14 HP-a! Jo, bježi mili, bježi rode familio. Hoće umrijet ovaj. Op, čekaj, trebam još malo, trebam još jedan hit da imam... Dobro, za sad vodimo. Čekaj, ja sam mislio da ti igraš s Rikom, e. Kakava Riko, bala, jo, pa, ja, pa navikao sam, pa da, izvini, molim te, ja sam navikao da ti igraš s Rikom. Dobro, prihvaćam izvinjenje. A skr... Skr, skr, drdr. Aha, aha, bro, legendo. Jedan, mrtav. E, gledaj, ubili me, taman kad sam tijel ukat. Baš mi je drago. Taman kad sam tijel bacit ultu, on me žlepi. Ej, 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 mupitu s Vegetom. Glasa dobu, Nema, riješi, nema, easy, znači. Buro, znaš ti koliko je ovaj crew zapravo, ja sam... Juju, gledaj koliko mu ostalo health-a. Oj, ne, pa pomazi, bala. Pa ti da ti pomognem, nubu jedan. Pa ne ti, bala, joj, nube jedan. Čekaj, uletvam. Gle, ovog ne zna gađat ko nija. Pa dobro, nemoj ga hvala sada, ne znam. Pa hoćeš prestat vređat. Oho, gore AFK, gore AFK, idi gore. Ej, pa di da idem gore, evo umro sam. Ja njega slušam, budalu slušam i umrem. Bože me sačuvaj sa klon kog ja slušam, međera jednog. Drugo mi je. Nijećeš, legenda, nijećeš. E, čekaj, džabe bacio ultu. Juju, gle ovo. Znači, bacio hilać. Oh, ima li ko gore? Ima, ali oni sad ne smiju proći zbog mog ultija. Ima, stila, ja se zaljubila. Juju, šta si im napravio, Tine, svaka čast, znači sad moramo vinat. Hvala. Joj, riješi glupana, pošalji ga po burek. Sad, joj, moj ulti rješava lagano, ljudi, to je to. To je to. Evo, Riko je star player. Čekaj, ko je? Star player on! Šta je on uradio, bala, nije i takio. 40. level ljudi, GG! Okay, e, Tinex. Čime, gledaj koga imamo. Imamo Karleušicu opet, jel ti sjećaš da svaki puta bude Karleuša u nas? Pa aha, to je dobro, ali ona, ona je jako dobra za ovaj mod. Aha. Da, je baš dosta demiča. Ja sam umro, da. Evo vidiš, Karleuša me ubla. Andre Baćo me ubio. E, moj Baćo, dok ćeš ti po lampi kad te uvatim. Ajme, mene, brate, sastavili me, znači, ko Rubikovu kocku. I tebe bače, šta naša ova Karleuša radi? Ma ne radi ništa. Pa u tom nije problem što ne radi, ne radi ništa. Ejoj, gledo. Uvuj me, man. Ejoj, umire, eto šta radi. Uhuuu! Kućeš ti neki sto, Tinex. Ha, nemoj bola se, brin za mene. Nema ti u mene semkiranci. Karleušu trebamo ubit. Aha, pa da je ubije onda. Pa kako da je ubijem? E, ubio sam jednog. Pa, možda da iskoristiš nešto ono da ubiješ. Puta međede. Evo ga, 381 hit, bravo! Karleuša, nek i ti nešto radiš. Oj, gle, oj, gle, Bače što igra. Glasa kad uletim. Bače ubija. Nema, ubio sam i ja, bravo. Ali sam i ja umro. Ali možemo vinat to, ovo možemo vinat. Moramo pravo krenut game. Znači, stisni sad, ne predaj, ne odustaj. Op. Ajde, jedan za ult, gledaj sad ulta. Op. Evo ga, ovaj ubijen, mrtav, to je to. Joj, Karleuša pala, to je to, vodimo sad. Sad polako, sad polako, smireno. Nahilaj se. Juuu. Evo ovoga. Op, ja sam gotovo mrtav. Nisi.
Ajmo ult, ajde ult, ajde ult, još jedan mi fali samo. I ovo je obačio mrtav, Frank, umri, to, kako ljudi igra tata s ovim Frankom, novim bogom, kako se zove. Oj, pogodi me ženturača. Polako, mili. Normalno. Pa što si je rekao, što si viko na nju da te pogađa? Pa šta ću joj, hub me i ovaj, 29, 22, Šime drše, drše, drše još malo. Pa, to je to, 32, 22. Jo, da li ćemo vidjeti, ta lagana priča, lagana priča, ljudi moji. Nema zezancije sa nama. Di su kože, 36, 22, to je to. Kako kidanje, ljudi, kako kidanje. Star player, mislim, znam, saj ljudi, sad svi hashtag, znači star prekini, player. Molim te, prekini. Prekini se, hvali. Uoće kad Levičeva igrat, može, sviđa mi se, paše, odgovara. Pa bilo bi dobro, oni imaju dobar tim. Gledaj, gledaj, jel ovo oni imaju tar. Tara. Tara, i... Tara, moj te. Poje, pogleda. ovo je jako agrena. Što je sastav je bura, znači. Prosu ga ko budalo. Prosu ga ko kila šećera, znači. A evo i ovo, opet gotovo. Brate, šta je s on Tara? Ova Tara nema pojma, znači. Pa ne znam. Nema pojma. Trojku se ne da igrati, Derela. Izgleda. I ova vidi Derela. Gledaj sad ovo. Skr! Eno, promaš je. Je, gdje ćeš bola, gdje ćeš? Ne može. I šta uradimo, znači, šta uradimo? Razvaljotka. Buroz. Ne, ja ću mrati. Mogli smo mi 50 gameova danas, pa dobro riješ. I riješi glupana, riješi glupana. Koliko evo ga još jedan mrtav. Ljudi ima dobru ultu, ovaj to je strašno. Gle ovo. Evo. Evo. Ne, ovo je definitivno Spike ima jednu bolju ultu. Gledaj sad ovo, gledaj sad ovo. Skr. Ne, ja sam mrtav. Džaba sam iskoristio ovo. Evo, ubi me Karleuša. Međede ne, jedan. Ne. Međedski pa deku čini nešto. Pobjegao sam, Šu. Učini nešto Međede. Evo, činim, vidiš da ubijam ljude. Ha, bravo, Živex. Evo i desno. Evo i ovaj gotovo. Joj, bura, ovo će lodi išta napraviti. Ne. Evo, pokušaj pomoći. Op, evo ga. Ne, ubio me zadnji tren. Alo, nema veze, nema veze, dobri smo, me, dobri 26, smo. 7, burki. Gle, Karleuša, što je jaka naša Karleušica, mala. Aha. Gdje će ovaj Borenca? Evo, ja sam mrtav, nema veze. Ja profulo ulti. 21 bola. Ja profulo ulti. Ubili su Karleušu, pa da. Ubili sve. Ubili Nime tu nama. Gledaj sad ovo. Skr. Ne, pobjegu mi. Imaš ga. Čekaj. 300, ubijen, 31, 27, super. Ne, pomoć, mrtav, to, Roki! Bravo, legenda! Ajmo ubiti ovo, ajmo i ovog za kraj ubiti. Joo, riješi glupada, 40, bura, riješi znači glupada, kako smo ih prosuli, ljudi, mogli bi mi još jedan game, a ti ne? Ajmo, još jedan, znači, još Viktor, jedan, pa ako hoćeš, Leuš, Šime, imaju i oni sad opet kada rošicu. Reci mi, prijatelju moj, da li ćemo mi vinati i ovaj game? Pa naravno, mislim, ne, a on ima i Dynamike, on će nam najviše problema praviti, iskreno. Op, promaši me žena. Zato me Dynamike potrafio 1900 damage-a, hvala. Čekaj. To Karleuša naša. Jujuš, ovaj gene me nervira malo jako. Malo jako, jel? Malo baš. Malo više misliš. Čekaj. I on, di si pošao Dynamike? I on, gle. Opap, ojme, meni dva pu me pogodi Piperuša. Dobro, nema veze, budem vam tim vratio sve to, ne vrenite se vi. Kako je nije ovo pogodilo? Ja vidi ovo, ja to sve promaš. To riješio sam glupaču, umre. Evo, riješili su jedni mene, ja sam izgleda glupaču. Umre, tin, umre, hashtag glupača. Aj, mene. Međeda jednog, pa Međedu kućeš. A nećeš, a evo na nju, svidi ovo ljudi, ovo je najprofesionalniji gameplay koji ste mogli u životu da vidite. Bro, gle Karleuša. Karleuša, bože šta priča ovaj čovjek, šta izlazi iz njegove usta više osim slanaca. Čekaj, gledaj sad ovo. Šta mu uradi buraz? Ajmo jedan, ne, 270 trebala bi ulta, uopće ulta. To je to, ma nema znači, bura ospo. Ne mogu oni proti mene. More, zato ovaj proti tebe. 20-20 izjednačeni smo, nju gubimo. Nije Šime, zezno se. Ajde ulta, još jedan, a da, jedan hit mi fali za ulti. A, sad gubimo, dobro, dva razlike. Nećemo. Aaaa! Dobro je, 26, 27, ajmo Šime, jedan kill. To, Šime, nazad, pična sam. A bježim nazad nego šta nego radim. Pa ne bježiš mi baš toliko nešto. Pa dobro, to nije bitno, ali ja sad bježim ili ne. Ajde. Op.
Ubij ženturač. Gdje da ubijem ženturač, ubiju ti. To, 32, to je to. Četiri vina za redom. Ljudi, definitivno nepobjedivi legendary duo. Definitivno. Definitivno. A jesmo se potrefli, broj moj. To je to. Koliko smo dobili? Skoro 3100 imamo. Ajmo otvoriti ovaj box, da vidimo šta ćemo dobiti u njemu. I onda ćemo završiti lagano video. Dajmo, ajmo, ti ne poželi mi sreću. Želim ti sreći me da ništa ne osvojiš. Ma majmune, jedan međanski, evo, normalno neće ništa dobiti, evo. Evo, dobro za Džinija, 5 komada, bar nešto što nam treba. Okej, ja sam zadovoljan, ja sam relativno zadovoljan. 4 vina, 4 gejma, što je veoma perfektno. Ljudi, ovo je definitivno najjači legendary duo po mom mišljenju. Mm-hmm, definitivno, ali da... dobro mislim, sam što ti, izvini, ali ružan ti je, skine, dođe. Međede, nemoj ovo me podsjeća na kace, ja kad vidim tog men to kace u mom sićmi. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, izgrmite taj like, lupite taj subscribe, nemojte me zaboraviti followat na Instagramu i najvažnije od svega, uživajte im ostatku dana i veliki, veliki pozdrav!